Evo ovako. Boluje stari limun. I leži u bolnici, razumeš? I dađe mu sin da ga vidi. I pita doktora, doktore, ima limunade? Ulazi Pinokio na Cetinje u kafanu i kaže konobaru, daj mi 5 piva. I konobar dolazi i donosi mu 4. A kaže Pinokio, ajde 5. Pita novinar pijanca. Kaži ti, molim nas, koji je vaš omiljeni grad? Pijanac kaže, Vinograd. Evo za sve vas koji ste mi ponudili raznorazne recepte za sinuse, da vam vratim jednim ultra glupim vicem. Avangardnim, sjajnim. Ide cigo ulicom i šutira psa. I gleda ga neki tip i kaže, cigo, što vrlo šutiraš tog psa, bre, si normalan? I cigo kaže, a što? Da nije ovo možda tvoj psa? Ja. Naravno, nije smešati. Pričaju dva pijanca i kaže ovaj jedan, kaže kume, znaš da mi je žena provalila da me nisi sinoć ti vozio kući? Kaže, kako? Pa nisam ni došao. Alkoholičar jedan voli, ne? Presipa rakiju u podrumu iz bureta u flašu. I čuje se ono glok, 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 glok. Kaže on, a šta to ono meni priča? A šta to ono meni priča? A to ono meni kaže, a? Znaš šta radi golub kad se napije? Bio jedan momak je bio, živio tamo pored Tise i to, znaš. I onda je njemu, majka mu dala, na samrti mu dala prsten. I on stavio taj prsten, otišao da peca. I kako je pecao, padne mu onaj prsten u reku. Oni se odsele, jedno 20 godina nisu bili tu, boga me. On se vratio poslije jedno 20 godina. I on je opet pecao na isto mjesto tu. I upecao ribu. I odneo kući. I očistio ribu. I rasporio i ispržio i pojeo. Eto šta život uradi. Znači, vic je glup, abnormalno. Pripremi se na glup vic. Zvoni telefon u pola noći. Kaže, halo? Kaže ovaj, da? Je to doktor? Kaže, jeste, ja sam. Molim vas, doktore, pomoć. Čovek umire. Kaže ovaj, ali ja sam doktor Igi. Kaže, molim vas, doktore, ali čovek umire, učinite nešto. Možda sam te voleo, možda volim te i još. Jes glup, majke. Gaš, molim.